Miljanu Janković, poznatiju kao DDJ, smo dočekali sa Kanskog filmskog festivala. Osmeh sa lica nije skidala, iako je bila vidno umorna. Pa evo, moram da priznam da sam jako umorna, nisam par dana spavala s obzirom da sam stalno imala neka dešavanja u Kanu, non stop su bile neke zabave, događaj i red carpet, i tako da evo sad sam stigla u Srbiju da se odmorim na jedan dan i evo sutra ujutru već putujem dalje. Odmah nam je i iznela detalje o samom događaju. Bilo je zaista fenomenalno. Kao prvo, bila mi je velika čast da se pojavim tamo i da dobijem pozivnicu da budem na red carpetu sa ostalim svjetskim zvezdama. To je zaista jedno divno iskustvo i uživala sam u tome i uskoro slede i slike i snimci i svašta nešto što ću pokazati javnosti. Imala sam priliku da sretnem Julie Roberts, Adrianu Limu, Toma Cruza, Alessandro Ambrosio, mnogo zvezda je tu, tako da bilo je baš onako lepo, svidjelo mi se jako. Pitali smo je i da li je uspjela da ostvari komunikaciju sa nekim od svetskih poznatih ličnosti za koje nam se pohvalila da je srela. Javili smo se jedno drugom i nismo imali vremena da razgovaramo sa toliko. Sa oduševljenjem nam je odala koju je kontaktirao posle festivala. Naravno, recimo dizajner Cavalija mi je prokomentarisao styling, pošto sam naravno nosila Cavali haljinu na karpetu. Oni su oduševljeni mojim stilom i stylingom i uskoro ćemo verovatno ostvariti zajedničku saradnju, neku kolaboraciju gdje će oni izraditi haljine specijalno za mene, znači Roberto Cavali za DDJ, tako da mislim da će to biti nešto baš specijalno. Album koji je nedavno objavila je i dalje u fazi promocije, ali to ne znači da nam ona ne priprema uskoro već nešto novo. Planiram i dalje promovišem album, još je to aktuelno, duet sa Iggy Azaleom, radim i na novim pesmama, na novim duetima, ali o tom potom ne pričam za sada ništa o tome.